Vratili ste se iz nemoguće bukvalno pozicije. Vratili ste se iz nemoguće bukvalno pozicije. Kako komentarišete utakmicu na kraju? Izgubili smo utakmicu koju smo preokrenuli u trećoj četvrtini posle jedno, mogu kažem, katastrofalnog prvog poluvremena. Ali onda nekako pad koncentracije, opet dozvolili smo da nekoliko lakih koševa, mi nismo bili dovoljno precizni u napadu i tu je taj rezultat. Da li je Luka povređen, pošto je delovalo da se muči celu utakmicu? Pa ne znam da li je povređen, oni rekao da je okej, vjerovatno ima neke bolove, puno je bilo kontakta na njemu, nije bilo puno sviranih faula, sad da su bili, nisu bili, ne znam, ali bilo je puno kontakta. Sad, da li je povređen igrao, vjerovatno jeste, igrao je sa bolovima, ali je želeo da pomogne ekipi da pobedi.